Kada neko želi da pomogne, on daje ono što ima. Ovi mladi ljudi, studenti muzike Fakulteta umetnosti u Nišu, odlučili su da poplavama ugroženom stanovništvu pomognu muzikom. Donirali su svoju muziku, a oni koji su u njoj uživali priložili novac u humanitarne svrhe. Ovo nije prvi put da studenti ovog fakulteta budu ulični svirači kako bi nekome pomogli. Koncert na ulici im je, kažu, najveće zadovoljstvo, posebno kada mogu nekome da pomognu, a usput, odmah pored sebe, vide sve one ljude koji uživaju u njihovoj muzici, imaju publiku koja je kraj njih zastala zato što želi da ih čuje, publiku koja im, pored novca, daruje i osmeh i veliki aplauz. Đorđe, može li muzikom protiv nevolje? Vi ste odlučili da svirate na ulici ozbiljnu muziku. Vidim, puno naroda ima. Ko je to odlučio? Pa, prvo sam ja počeo da sviram humanitarno, baš povodom nesreće, mislim, elementarne nepogode i skupio sam već dosta novca i ide to sve Crvenom krstu. I onda moji drugovi, kad su vidjeli šta sam ja radio, rešili su i oni da se organizujemo da dođemo. I onda smo, eto, malo vežbali, samo juče smo vežbali i već smo izašli, zato što, eto, idu tri dana žalosti i tako, ali mislim da može muzikom protiv nevolje i može na svaki način protiv nevolje, jer ako neko nešto radi, sigurno, ako svako bi nešto uradio, da bi se, verovatno, sve bi bilo lakše. Šta su rekli tvoji drugari, ovi koji sada sviraju, kada si im predložio tako nešto? Pa oni su bili baš onako zainteresovani, čak i sad, evo danas, pred ovaj nastup, su se mnogi još sa fakulteta su došli da pitaju, ali možemo i mi kažemo i mi nismo još nešto posebno uvežbani, još neko nov da dođe, tako da ćemo za neki dan zajedno još više nas da dođemo da sviramo humanitarno i mislim da je to lepo što smo sve to organizovali, dali su nam neki malo luft na fakultetu ove nedelje, pa to malo koristimo i na ovaj način. Tebi ovo nije prvi put da kao obrazovani muzičar staneš ovde na ulicu i sviraš. Da, pa meni je to, eto, da ne kažem hobi, ali nešto više od hobija, meni je to zadovoljstvo i kad, evo, vidim ovako mnogo ljudi i čak i da se nisu skupili, bitno je da su čuli nešto lepo i vidim da ljudi to vole i poštuju, tako da je to velika stvar za Srbiju koja je, eto, zemlju koja se slabo šta dešava, da nešto mi naš zanat da podelimo s drugima. Gde bi voleo da ovaj novac koji se prikupi večeras bude upotrebljen? Pa, voleo bih da bude upotrebljen za ljude koji su najugroženiji i za decu, čak i za, eto, životinje, kućne ljubimce, za koje niko u prvom trenutku nije mario, a mislim da su oni najverniji čovjekovi prijatelji, a zadnji su došli na red da se spašavaju. Eto, moja bi bila želja da to ide za hranu, za životinje. Anđela, ko kaže da mladi ne mogu da budu odgovorni i da se nađu u nevolji? Evo, vi ste odlučili da pomognete muzikom. Jeste, dogovorili smo se zajedno, ja i kolege sa Fakulteta umetnosti, da se to organizujemo, da nešto spremimo, da odsviramo, da narod dođe da čuje i da učinimo onima kojima je to najpotrebnije. Kako se tebi čini večeras ovo, kad ti malo sviraš, a malo gledaš sa strane šta se događa? Pa mogu vam reći, jako smo zadovoljni jer nismo očekivali da će ovoliko ljudi da dođe i eto, mi smo došli prosto da uživamo i da damo sve od sebe, naravno. Vi jeste studenti na Fakultetu umetnosti, a ova ulična svirka, kako ti se sada dojmila? Mogu vam reći da je odlično. Jer Đorđe to radi i u drugim prilikama i on kaže da je jako zadovoljan kada vidi ljude sa zadovoljnim licima, a tebi kako se čini? Ja sam prezadovoljna, mogu vam reći. To je nešto najlepše nama kad vidimo da su ljudi stvarno zadovoljni, da im je lepo, tako da je nama još bolje. Pitala sam Đorđe, a pitaću i tebe. Ovaj novac koji večeras prikupite, gde bih ti volela da bude usmeren? Pa onima kojima je stvarno to najpotrebnije. Znači mi ćemo to poslati u humanitarne svrhe, jer eto, ta katastrofa koja nas je stvarno sve zadesila, mi smo odlučili da bar nekako pomognemo. Deci, odraslima ili negde ciljano? Pa nigde ciljano. Znači i deci i odraslima, stvarno eto, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se svi zajedno, međusobno, pa ćemo odlučiti. Novac sa koncerta na ulici biće namenjen, kako kažu, onima kojima je najpotrebniji. Ovoj deci je jako važno i da podignu svest građana o tome da su ljubav i humanost najvažnije odlike čoveka i da to treba da budu 365 dana u godini, a ne samo kada prigusti. Oni će pripremiti novi koncert i ponovo izaći u Obrenovićevu ulicu. Ovom i u svim drugim prilikama
kada ne bude bilo potrebno ljudima koji su u nevolji. I tada ih treba posmatrati i slušati kao i danas, zato što oni uvek poklanjaju, a malo traže, da uzvratite empatijom kako bi znali da je to što rade dobro i vredno pažnje.